Rukovodstvo doma i pre proglašenja vanrednog stanja zabranilo je posete kako bi se smanjila mogućnost ulaska virusa u ustanovu. Zaposleni kada dođu na posao u posebnoj prostoriji mogu da izvrše dezinfekciju, a tek nakon toga ulaze u smeštajne objekte. Takođe po nalogu ministarstva i preporuci ukinuli smo bilo kakva okupljanja u vidu dnevnih boravaka, radionice, trpezarija, znači korisnici su prosto koncentrisani na svoje sobe. Dozvoljavamo izlazak samo dva korisnika istovremeno, da eventualno prošetaju ili pušači da popuše cigaretu. Dezinfekcija celokupnog objekta obavlja se svakoga dana. Korisnicima je omogućena samo dostava lekova i pelena, a unošenje hrane je zabranjeno. Mi smo članovi Udruženja privatnih domova Srbije. Svakodnevno smo u kontaktu sa našim kolegama iz čitave zemlje, znači razmenjujemo iskustva, pratimo strogo naređenja našeg ministarstva, znači ujutru i uveče pišemo izveštaje, znači govorimo o zdravstvenom stanju naših korisnika, znači trudimo se da budemo konstantno u kontaktu i bilo kakva promjena u zdravstvenom stanju naših korisnika mora da se evidentira i da se konsultuje infektolog. Dostavna vozila ne ulaze u krug doma. Smene radnika prilagođene su kako bi se pružila potrebna nega. Od prošle nedelje novina i to da dom čuvaju pripadnici vojske kako bi propratili da li su preduzete sve mere i da se spreči eventualni ulazak neželjenih lica.